Portal Nova objavio je tekst o stanju u apotekarskoj ustanovi Beograd u kojem zaposleni navode da radnicima kasne plate, apotekama nedostaju lekovi i medicinska sredstva, te da u budžetu nema novca za nabavku zbog čega su dobavljači obustavili isporuke. Ko je odgovoran za ovakvo stanje? Da li je strah radnika da je u pitanju proces pred privatizaciju i prodaju ove ustanove opravdan? Ima li sve to i političku, biznis pozadinu? Ovo su pitanja u našoj temi jutra koje smo želeli da postavimo i direktoru Apoteka Beograd Nikoli Preleviću, ali nam je juče iz njegovog kabineta saopšteno da nisu u mogućnosti da nam obezbede sagovornika, ali poslali su nam saopštenje i evo šta kažu. Kao što vam je verovatno poznato, do pre nekoliko godina Apoteka Beograd je imala isključivo pravo da izdaje lekove na recept. I taj ekskluzivni položaj na tržištu medikamenata imao je za posledicu i veoma dobre poslovne rezultate. Nije dovoljno poznato da Apoteka Beograd u svakoj smeni u svojim apotekama mora da ima diplomiranog farmaceuta i farmaceutskog tehničara, na šta zakon obavezuje. Da li je tako i u privatnom sektoru? Imamo ozbiljnih naznaka da se ta odredba ne poštuje od strane naše konkurencije. Kad spominjemo sistem javnih nabavki, to znači da se strogo držimo pravila zakona o javnim nabavkama. Tu vrstu ograničenja privatne apoteke nemaju. Naprotiv, imaju svu širinu ugovaranja i dogovaranja i mogu slobodno reći čak i povlašćenog poslovnog odnosa. Podvlačim i veći broj zaposlenih, što je takođe nasleđena obaveza. Svakako da sve to utiče na povećane troškove poslovanja. Uprkos svim teškoćama sa kojima se susreću i druge državne apoteke, čiji su osnivači lokalne samouprave širom Srbije, Apotekarska ustanova Beograd redovno isplaćuje zarade zaposlenima i nema dugovanja prema svojim radnicima. Ističemo da Apoteka Beograd nema svoj poslovni prostor u vlasništvu. Naprotiv, sve apoteke na takozvanim atraktivnim mestima u Beogradu iznajmljujemo od poslovnog prostora grada ili drugih ponuđača. O poslovnoj budućnosti apotekarske ustanove mi kao poslovodstvo ne možemo da govorimo. To pitanje je u nadležnosti osnivača i naravno, s obzirom na značaj apotekarske ustanove Apoteke Beograd, upućeni smo na podršku osnivača grada Beograda. Svakako da nam treba pomoć osnivača da bi se modernizovali i sproveli principe efikasnog poslovnog modela. Čuli smo saopštenje kabineta direktora Apoteke Beograd Nikole Prelevića u temi jutra. Svakako razgovaramo o ovom problemu. Gošće novog dana su diplomirana farmaceutkinja i specijalistkinja Dušanka Stefanović-Radisavljević iz Sindikata farmaceuta i lekara Srbije. Ona nam se javlja iz Rume, a ovde u studiju je Vesna Petković iz Demokratske stranke. Treba nam i širi kontekst. Dobro jutro i hvala vam što govorite za novi dan. E sad, Dušanka, ja bih krenula sa vama, s obzirom na to da niste u studiju, a i da žurite koliko sam čula. Evo, čuli smo sad objašnjenje koje nam stiže iz Apoteka Beograd. Šta biste vi rekli na to? Nekoliko stvari izrečeno, višak zaposlenih, da moraju da imaju farmaceute diplomirane i tehničare na svakoj smeni, da rade po sistemu javnih nabavki, da im je samim tim tržišna utakmica teža u moru ovih privatnih apoteka? Evo, ja bih prvo pozdravila poštovane gledalce i vas u studiju. Državne apoteke se osnivaju od strane opštine, znači lokalnih samouprava, sa ciljem da se obezbedi jedan opšti interes, da se obezbedi zdravlje stanovništva. Samim tim, zaboravilo se izgleda da je farmaceutska zdravstvena delatnost pre svega zdravstvena delatnost, a ne delatnost koja mora da donese profit. Od te premise nastaju posledice, znači svega ono što smo sada svedoci. Što se tiče toga što je kolega nabrojao, koje radimo u državnoj apoteci, izgubio se smisao naše škole, jer više ne zna šta smo mi to učili. Mi vrlo dobro znamo šta smo učili, ali jednostavno nemamo mesto. Znači, kao što nemaju diplomirani farmaceuti mesto, tako nemaju farmaceuti tehničari, što može da ima posle samo po javno zdravlje pacijente. Ukidanjem državnih apoteka bojim se da će doći do toga da se ugrozi ustavom
zagarantovano pravo na zdravstvenu zaštitu, na pravo svakog pojedinca da zaštiti i svoje fizičko i svoje psihičko. Mislim da ne moram da naglasim da privatne apoteke može da otvori, a u privatnim apotekama može. Tako. Što mislim da ne bi trebalo tako da bude. Naravno, zakon o apotekarskoj delatnosti koji je bio iniciran pa 2018. godine zaustavljen. Znači, postoje nacrt ovog zakona, trebalo bi poraditi da se taj zakon uvede i da se jedna velika oblast zdravstvene zaštite reguliše upravo i ovim strukovnim zakonom. A šta bi taj zakon regulisao? Shvatila sam da je nedonošenje njegovo izazvalo ove probleme. Šta bi ono? Da li bi ono ograničilo privatne apoteke ili dalo šansu državnim da se više razvije i modernizuju? Zavelo bi pre svega red. Pre svega red. Ukoliko zakoni, a državne apoteke rade u skladu i sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti, i sa zakonom o zdravstvenom osiguranju, i sa drugim zakonskim i podzakonskim aktima, ako to sve važi u državnom sektoru i ako se to sve poštuje u državnom sektoru, mora biti primenjeno i na privatni sektor. Elementarne stvari nisu u opticaju. A samo mi objasnite, pošto kažete nije profit sve, postoji javni interes, pa mi smo imali veliku zdravstvenu krizu, kao u ostalom i ceo svet. I sad, zašto je Apoteka Beograd kao takva važna? Evo ovako, lekove na recept sad izdaju i državne i privatne apoteke, je li tako? Jesu li lekovi u Apoteci Beograd jeftiniji? Jesu li dostupniji? Šta je to što je ovu ustanovu čini bitnom na taj način za pacijenta? Pa ne znam, mislim, vrlo je jednostavno odgovoriti na pitanje zašto je bitna apotekarska ustanova Beograd, zato što je to pre svega jedan gigant što se tiče apotekarske delatnosti. Pokriveno je apsolutno sve, od lekova na recept, OTC preparata, galenskih preparata, magistralnih preparata, sve ono što je počelo da zamire, sve ono što narušava mogućnost da mi na adekvatan način pružimo stanovništvu kompletnu farmaceutsku zdravstvenu negu i uslugu. A da li vi imate od vaših kolega, jako je teško, niko neće javno da govori, znate kakvo je stanje u apotekarskoj ustanovi? Govori se o tome da ne stižu plate, nema lekova, dobavljačima se ne plaća. 5,5 godina u državnoj apoteci. U apoteci koja je pri domu zdravlja. Znači, od samog starta sam u državnom sektoru. I verujte mi, ne bih nikada zamenila to sa privatlukom. Smatram da je zdravlje prioritet, a zdravlje nije roba. Znači, zdravlje nije roba. Mi možemo da kupimo neki kozmetički preparat, možemo da kupimo neki suplement, možemo da nešto povedemo računa o svome zdravlju, da obučemo kompresivne čarape, recimo ako stojimo dugo na nogama, ali kada se radi o leku, kada se radi o terapiji, kada lečimo bolest, kada pomažemo pacijentu da ozdravi, to je ipak u domenu zdravstvenih stručnjaka. Da, ali pitala sam vas za zaposlene. Da li je u apotekarskoj ustanovi stvarno rasulo pred haos, kao što mediji prenose? Ja ne radim u apotekarskoj ustanovi Beograd. Znam, moje pitanje je bilo da li znate od vaših kolega. Na osnovu onoga kako je stanje kod nas u Rumi, u apoteci, koja je pri domu zdravlja, ne mogu da potvrdim da je nikakav haos, niti da postoje neplaćeni računi, niti da kasne plate. To je vrlo moguće tu gde se radi već duži niz godina na privatizaciji. A poznato je da se radi na privatizaciji apotekarske ustanove Beograd.
Pa da li je to scenarija koji smo videli i u državnim apotekama širom Srbije, Kraljevo je bilo poslednje, da se apoteke dovedu u problem, u stanje... Ima svoje posledice po javno zdravlje, sigurno da će postojati vrlo brzo i vidljive posledice. E pa dobro, ovde vam se zahvaljujem što ste govorili za N1, Dušanka Stanović-Radisavljević. Je govorila uz male, imali smo male probleme sa tonom, ali nadam se da su, jeste uspeli da čujete. Jeste, e. Ajde sa vama, gospođa Petković, pošto ste se vi bavili ovom temom, pisali ste i u Vremenu tekst, godinama se već govori o privatizaciji apotekarske ustanove, pa kako vama izgleda u ovom pismu koje smo dobili od direktora, stoji to da o poslovnoj budućnosti ne mogu da govore, da to zavisi od osnivača, grada, a samo pre nekoliko meseci kada je novi direktor došao na dužnost, poručio je nema privatizacije. Pa da. Je li to sad neka promjena koja je indikativna? To je naprosto nešto što može očekivati zapravo. Zašto je ova tema važna? Zato što je apotekarska ustanova, ja mogu da kažem svoje saznanje iz razgovora sa zaposlenima, ono što sam saznala, znači problemi kreću negde od prošle godine kada je ispražnjen račun apotekarske ustanove. To se vezuje za bivšu direktorku protiv koje je podneta i krivična prijava. Šta je s tim? Zaista ne znam. Tako su krenuli problemi sa plaćanjem dobavljačima, sa nabavkom robe, sa malim kašnjenjima za plate, za isplate zarada, pa su onda krenula poruke prema zaposlenima, hajde sada malo da pojačate pazar, što je neverovatno, oni nisu trgovci, oni su farmaceuti, pa onda štedite struju, ugasite svetlo, prosto... Plate im jesu kasnije. Naročito je problematično od januara kada su zapravo i kasnile uplate od grada kao osnivača. Mislim, meni je zanimljivo ovo što je rekao u saopštenju da je problem to što u apotekarskoj ustanovi, u svakoj apoteci mora da bude jedan farmaceut i jedan tehničar. Zato to nije prednost, to je nešto zapravo zbog čega apotekarska ustanova ima izgrađeno poverenje sa građanima za sve ove decenije postojanja. Da, ali u trenutku tržišne utakmice, kada imate more privatnih apoteka koje nemaju tu obavezu, onda to povećava i troškove... Ali ne mora sve da se proda. Naprosto ne mora i ne sme sve da se proda, ne sme sve da se privatizuje. E, a tu kad smo kod toga da se proda, imamo u ovom saopštenju se kaže da je većina apoteka zapravo se iznajmljuje. Šta su vaše saznanja? Pošto kad se govori o ovoj ustanovi, uvek imamo na umu apoteke u samom centru grada, Knez Mihajlova, Terazije. Šta je od toga pripada apoteci? Pa, po mojim informacijama, postoje apoteke koje su u vlasništvu apotekarske ustanove, to su u glavnoj ulici u Zemunu, u Kralja Milana, u Knez Mihajlovoj, u bulevaru Kralja Aleksandra, mislim da je još neka, izvinjavam se ako sam zaboravila, ali je tu još, znači, to su fantastične lokacije koje mogu jako biti značajne nekom naprednjačkom tajkunu, kako to već sada izgleda, on bace oko na to i prosto za njih je prava šteta da se tu nalazi apoteka, ako je već apoteka, onda je dobro da bude njihova, da ne bude ta apoteka koja je zapravo deo nekog javnog interesa. A šta je vama tu veći problem? Da se privatizacija kao takva desi ili to što ne znamo pod kojim uslovima, kod nas, evo, pa imali smo juče onu licitaciju za šećeranu, da, na netransparentan način, što može ako veliki lanac kupi apoteka da dođe do poremeće na tržištu. Dakle, ne znamo dakle šta izvlačite kao alarmantno u slučaju da se privatizuje još nešto. Pa, apotekarska ustanova ima svoj poseban značaj zato što je ona deo sistema javnog zdravlja. Znači, te primarne zdravstvene zaštite. U kriznim situacijama, to ste pomenuli, kada se desio COVID, kada su bile poplave u Obrenovcu, znači, tada apotekarska ustanova i njene apoteke, njeni objekti, one staju u odbranu tog opšteg interesa zdravlja građana. Pa kako su stale za vreme korone? Isto smo maske mogli da kupimo kod njih, kao i... Jeste, ali su sada oni, po mojim informacijama, pripremali alkohol, maske su mogle da se kupe po nižim cenama. Za vreme poplava u Obrenovcu su proizvodili
te njihove magistralne lekove, to su bile kreme protiv šuge. Znači, oni rade nešto što ne rade privatne apoteke. Tako je. Zato je, ali zapravo opet ću se vratiti na to, suština je da ne mora sve da bude na prodaju i ne sme sve da bude na prodaju. Ne sme sve da se uništi. Bez obzira koliko se nekom svidela lokacija. Ja pripadam Demokratskoj stranci. Demokratska stranka može da kaže, ok, to je vaša politika, vi ćete sve da prodate, sve ćete da uništite, kao što ste juče prodali šećeranu za manje od 6 miliona, ali mi se tome protivimo. Zapravo, izađite pred građane sa tom politikom. Mi ćemo sve to da prodamo, sve ćemo privatizovati, vi ćete da osiromašite dodatno, mi ćemo da se obogatimo dodatno, pojednostavljeno, pa da vidimo kakvi će rezultati izbora da budu i da li će pomoći zapravo i sve te izborne krađe i mahinacije, sve to što se radi. Da li zaposleni, pošto shvatam da ste imali kontakt sa njima, znaju šta ih čeka? Pa zapravo ne znaju. Oni su u mraku, komunikacija sa rukovodstvom je loša. Informacije dobio od toga od predstavnika sindikata, pa im šalju mailove da ih obaveštaju da su oni bili u kontaktu sa gradskom upravom, sa ministarstvom, u nekom pokušaju da se nešto uradi. Ali zapravo oni nemaju informaciju, oni su u neizvesnosti. Jako je važno reći da zbog toga farmaceuti napuštaju i tehničari, i da se smanjuje broj zaposlenih. Sad je 700. Sad je 700. Tako. A bilo ih je? 1100. Bilo ih 1100. A da li, koliko tačno apoteka je na 17 opština u Beogradu? Ja imam podatak da je 105 apoteka u okviru apotekarske ustanove. Da, ja imam podatak da je 101. Sad tu možda se tu nešto ne slaže, ali to je tu približno, i 6 laboratorija koje su rade po visokim standardima i koje su u svom radu usklađene sa propisima Evropske unije. Znači, gde se proizvode od alkohola, od krema, čajeva, antibiotskih lekova, pa eto i ta krema za šugu koju sam pomenula, pa eto i kapi za oči koje ne postoje, koje ne mogu da se kupe nigde drugde. Znači, zašto? Apotekarska ustanova postoji decenijama i za te decenije je izgradila i svoj imidž i to neko poverenje između građana i zaposlenih u apoteci, i naprosto jako je važna da se zadrži, da se ne privatizuje. Znači, grad umjesto da u besmislene projekte troši novac, da pominjemo milijarde koje svaki mjesec dana poraste, neka milijarda za Expo ili za stadion, Može da modernizuje, da zaposli, nove ljude, da to zapravo bude ono što zapravo mora da bude. Da, zato što ako vidimo da je nešto profitabilno u Srbiji, to jesu apoteke koje niču na svakom koraku. Pa, neverovatno je, evo, podatak je, mislim, to moramo isto da mislimo, objekti apotekarske ustanove se nalaze na najatraktivnijim lokacijama. Sada ne govorimo o onome što se nalaze na onim lokacijama koje su vredne, već u domovima zdravlja. Znači, oni su u tom prvom najbližem kontaktu sa pacijentima. I kako je moguće da takav neko bude neprofitabilan? Dosta pitanja. Hvala vam mnogo što ste bili gošća naše teme. Dobili smo i neke odgovore iz apotekarske ustanove. Vidjet ćemo. Hvala najlepše. Hvala za sada. Toliko, bila je ovo naša tema jutra.